Hoćeš da ga kupiš? Skin za Leonu. Ako ćeš postati, ja još 300 rupa kupim. Jupi, imam dva skina za Lee Sina i nisam uzao nikoga. Od tebi, ja ne imam. I to onaj što imaš iti, ja mislim, kako se zove? Pa je najglupiji mogući skin, bret. Imam dva, imam Akoliote i Dragon Fist. E pa onda nije to to, znam da si imao neki drugi platform, imao si onaj treći, onaj najglupiji, bret. Imao sam onaj Mao Tai. Ne, Mao Tai, bret, onaj još glupiji, bret. A, tradicional. E. To, bret, main league pošalje Mystery Gift, ja ako sam pogledao, prekrstio sam se dva puta. A ja dobijem Mystery Gift i dobijem onaj Panasonic LeBlanc. LeBlanc, a? A jebote, u životu nisam igrao s njom. Ja sam dobio Nottingham Ezreal, znači uti 520. Kad bi dobio skin za Ezreala, pa probio bi ekran. A šta, ko imaš sve skinove? Ko? Za Ezreal. Pa imam Pulse Fire-a, šta će mi više? Uff, da imam Pulse Fire, teo. Bajke mi, ne mogu da ga očima pogledam. Šta ti, ali si šošao mi, šta ćeš? Ne mogu da se probudim. Ne, neću da... Moram pustiti pesmu, moram pustiti pesmu. A, brat, opet nisam otišao, ne vem da ne pio, mrzalo mi. Da li me zajebaš da im pilu žangla, jao, a ja nisam niro Dravena, znači ne pamet. Sranje te punjač, pičku me. Sada si ti kao žangla. Kao. Ko je žangla? Ti. Jao, valj. Vein ima Ignite. Pa nikad bolje. Ko je ona malo prigres, ti bio sa mnom u gejmu, ne ti nego ovaj Bojan. Ja nisam sigurno. Jedino ako ste igrali na ranked. Ne, malo pre smo još igrali. Bio je Brown sa Ignite-om i ono pokidao ih na vodu. Znaš šta je bila fora, lik uzme ti stanu, kaže... Lik uzme ti stanu i realno odu na bot, znaš. Kako ti lište? A, bugovi dešavaju se. Slušaj šta mi se desilo mobu. Uzu lik ti stanu, neću na bot. Ili, prvo je napisao jungle, Orianna neki tebi. I ništa, ono mi čekamo da izabere, on poslednji, on lokuje Orianna i ode na bot. Ja šta ću, neću da vidimo da igram, da idemo na stroje bot, odem ja na top, squeen. I lik uzme i napiše, report pin for troll pick, kao, I'm support, you troll, kao nešto u tom fazonu, kao ti trolaš, ne trolam ja, onako gledam blok, ti jebo maci. Ajde, dođi na blu. Ja. O, pože, reda. Jesu, bre, sad će da stavi heroja koji može tada kule, znači bolje da idušem igricu. 30 seconds to the Vanguard. Ne. Oj kure, tvojim punjača više. Nije. Evo ga, evo je vi sad. Evo ga, vrati. Ajme me jes glavan. Ever vigilant. Desi rambo, daj cigara. Evo mi jebeva majko. Viš što smo dobre ruke sad kada ono imamo tablo. Da? Force is meaningless without skill against smart enemy. Sada bih zamorio da odmah nešto odavde. Da, Ariana je uradila ono posao. Da. Nisam mu rekao kući, jer kući su ga da se uveri samo. Još jedan sikir čeka, tako sad može. Pa što spavala? Sada je ništa toga. Nisi imao sikira više. Ući ću ti gledati sred njega. Noća sam sanjao, plavog slona, uvijedu tona, gledaj. Da ima da cuga, jebi ga. Ajde, brate, ako ćeš da se kuckaš, nemoj molim to raditi.
Ništa ti ne boj, ja ću igrati to. Ko Nikola je, ne, tu sam ja, e. O, pisao porku je, ja. Ne, to neće zapisati kada bi brigao sa šutom, malo, brate mili. Kako puno energije, nikad ja energiju u životu nemam. Zapisati? Nešto čini da laguje, baguje ovaj grijan kazbaj. Baci sikir, nikada je ugotio. Ne bi ugotio, nije da potrči da je ugotio, nego gore. Ne smije ugotio. Sošom. Lata, what? Taj ga za noge! Noće sam sanio, plavi, slone, hiljadi tona. Jer mi čujemo da su isključili po noge, a čujemo se mi, a ja ću biti ja sada uvijek to kači, opet šta bi. Ekita, padam, mama. Sad, moje, vrem. Šta nemaš? Nemoš dreven da nema. Ja nisam pašao. Klao mi ispala sikira, brate, kad je najpotrebnije. Idemo ova. Brate, kako? Idem ga naradi kerija, majke. Idem ga naradi kerija. Moća sam sanja. Plavu, slona. 1000 tona. I 200 miliona dolara. Što? Čovječe, ja ću biti ti popularno ako ja budem pevao, dobro. Kaže, nema mali, znači ni da prdne. Aj, sad imam. Da. Uaaa! Domacija! Evo ti odatak da skoči ovako iz oka, od oka, već. Splešno se pa je ono uveć sad. Kaj ste ljudi? Evo ga neki čoban demon, rafu se vaci, nema djeka. Gde si? Dečko, alo? Ti što igraš? Aha. Kaka ja promašim smite, bože sad. Nije valj, da si to dešao. Znaš kako se vidi, misli Graves, sad čekaj, stani sad da se koncentriš, vidi mi se Graves. Jel ga imaš? Da. Imam sve, malo te nema, fali mi 2 hr. 3. Znaš se, možda je sve. Fali mi Sandra, Viktor, Lulu i pobedio se. Fali Draven i Lucija, to što znam. Gdje, bojem. Aha. Dobre, pao mi je Ignite, evo nisam mogo umra, gdje nisam baći kill. Da, znam je da ću čitaš. Motherfucking. Čekaj, moram se. Moram se malo najviše, nisam igrao ovog čobana i godinu dana i najviše. Mislim, to ti meni dva dana kada ne igram kao godinu. Ja ga mrzim i znam duše. Čovjek možda vuče game kao iz piče. Može sam da ga vuče. To. On, ali niko je nije loša i ono može dobro da odlaka. E, bilo. Gdje, hoće li ona Aleksa vas kući? Ne. Nemo. Pošto nam buca. Da. Ili je da, ako si tu našla, da. Rally to me.
Da, Even ima item, znači ono bolje da ih nema. Dolara u cash, eBay, smiješno. Završila se karijeru malo. Uj, evo čak da mi glip mi ušlupa, nema će biti smijanje. Znači to me treba staviti tako, da ne biti na vjerovu. Ovo ti begenš. Možda kada ćeš ti igrat, možda? Kako nema, kako ja mogu? A ne znam. Ma ja kaj jem, bre, to ćemo povući. Kako je tu mogli bi da dođem Leviathan, jako ja su u suti ne slabi. Kontam da je Leona tamo negdje. Aaaa, film stiga! Daš mi se majko, jebem nenormalno. Ovo bojanče magije, kako sad to uspio gledat? Ne znam da ti se. Padam, padam! Ne podam! Koji smrad, brate, baš ulti flashao se na mene, govno jedno vrata. Jo, ja se veću, što ne govorite da pucam ultijem? I pesmi umira, čekam sad, čekam 50 volta za ovaj buc. A spasit će me, da nije ništa odšao tamo, ne bi ni trebalo da me spasit će, naravno je joj pik. Nema hit. Ori njive. Super, sad šta kent. Šta kent? Uzmi Azira pa naprije novu jevi, jer Azira pa su zavljaju ne zavljaju kurec. Pesmi njive, pao se, a ne, pao. A on je slep, pa ne vidi, pa ne čuje. Blind monk. Zvon mi bila kim spojiti dva paketa. Kako mi ih poštite tamo, ne, oči ja da si igram, bet oni za njim. Ovi se paze kao da su, ne znam ja. Čeka 5 sekunda mi kuj, možemo da krenemo i ofenzivu. Ma ne vezi, poklopio ultijem dok ću ja, nisam ni primijetio šta ti. To si mi mudo. To, to bre, bacaj mi na vej, vej, vej. Tako je, boja, ne. Šijek, šivo! Ne, šivo! Ne može! Ne, minio. Ne čuj sjeti, o. To sam čuo, draga, minio će, bre. On mi vas nije bacao, znaje, šijek, šivo. Ja sam, bre, isti, no, bre. O, bre. Završit ćemo ovu montažu. Gdje smo mi? Sad ću ovo dati. Šta se pomerio ti? Neću tamo su znači. Ever vigilant. Kao bi usta? Pere, pomoša da ste isprljeni. Opet pereš. Opet. Pa nemoj mi sve na spod. Jok! Znači šta je, ovo ćemo zvrti montaž, ne bajte se. Neći spod na YouTube. Imam se konje dvije. Kako ješ? Pa zju svijetu neki. Ali kao ona ima izvrlo kućan tijelo. Kreći, kreći. Jebik, majko, jebik se ovaj. Moj red, ja šutim na to Leon. Ja ću Leon da postavljati, mi nije. Bajnak, možeš se zatišiš, jedan zatiš. Gdje se reda, bok. Pizzicu baca ulti, jao, čekaj, čekaj. Ček samo da ga pokupiš u glavu.
ispremi sekre, ja gledam tebe, ja sam po njegu. Teleport se. Mogu bi ja nekad i back? Pa sad kad imaš sudbuk ne ulti odavde, šumo ovdje. The sun always rises. Idi do mola. Ti se dečko drogiraš. Pazi, ja mislim da Filip ode gore, znaš, čuči i čeka da nas uzmati na stvar. Opet si u probleme, opet se drogiraš. Šta on tek dao se pije, pa ti ne bude tega se mrdne. Pa sam pokupio ova strana. Pa gde je bubreg? Jo, čekaj. Ja sama, a kurva! Ja, pa ne na meni! Auć! Auć! Prška! Ne daj! Znao sam da će bolna da baći tuda, mam, vjerujem li mu poreklo. Ja znao sam, pa neću svira. Sam tako trzno glavu mogu morati otpasti. Speed je bitan, speed pobeđuje lica. A joj, mogao sam glavu. Oče vrti. Fuck. A, ulicu. Šivana, brate, bacao ulti pod overom, skinula mi milion health. Ne. I tu Šivana ima ono, skuplja mačeva, stava, još ultira. O, brate, skuplja mačeva, bruku damage. Za koliko mačeva, za koliko naš ultira? Brate, mili, pa kupi neke CDR rune, je. Nije nego CD rune. Evo, pa nije još tišta. CDR-o. Brate, šule, ljubi su šusni su neki dan kod njega. Vizu on sistem na njih kao, evo ga, DVD cigo, ej. Opa. Brate, brate. Eto ga je su. Pa ja to ga, ja. Ura. Evo ga i Leona, dobro je, može mala. Ori. Hvataj se sad u nogi. E jebra, jebri, da mi je. Pa nema li uopu. Pa nema li uopu. Pa nema li uopu. Ne, ko, pa tu gume turet. Šta je ovo turet? Turet 66, bok. Eto šta je ovo. Ubode me turet u oko. I pesmu mira. Nam sad se funo. Neće sam sanio, plop. Da. Trepa me mene, što? Previše. Mora da snijeg pada tam kod njih. Kaldrma nema fuge. First light approaches. Neće sam sanio. The sun always rises. Imaš za battle bunny Riven, a? Ima. Jevo majko je. Sve imaš, pa imaš šta nemaš. Jel. Ideš rapom, jevo. Ima mnogo. Sve ga udira, ali imaš to, ali imaš sve. Da, to sam giftao jednom liku. Giftao ili giftao, mister giftao? Giftao za 3000 i nešto. I budala.
Ja, give to 2000 skin, samo ako si im pošli 16 misterija, ono kao. Vrema ti se mi tog skina sve ne ima. Danas mi je lik taži skin za Leonu, rekao, pa ali maš iz moja lik. Zato što nas je previše za Leonu. Bravo, bravo, pošli skivo te. Zato što smo smijema, Zoran, pošli, znam. Uša, uša. Znači sam sanja, pao, sanja. Ti mogu to. Gle, gle. Baci kruki, baci se kruki. Ne mogu, brate, baci. Samo je tu bio vein, ovi. Znači, kurvec. A je, kad imam profesionalno sporta, profesionalni tal tadis. Ostajem tu, ostajem tu. Znači da mi posar sac. Sačke sam sac. Dobre, gdje ti je budu ljuske, bre! Ne, ne, skočio sam malo prate šildama do ovog. Dobro, dobro. Ništa nije slomljeno, ništa nije slomljeno. Sad si uleti, ajde, leti. Leti, radjava mene, izlazi ga. Pazi, joj rana što pinguje. Ajde, jel ideš ti? Da, evo me. Evo me, sad na gazeli sam, ako stižem se tu. Možda riđet, sad idemo vuda, ajde to. Da misli da ne znamo nikdo. Ma, opet, sada da je ono stiženo. Evo, ja mi nekako je. O, o. Jubok šta obi? Kirihara? Pa to si mala šiblana. Ehe, ispred bi si tjera. Mrzim se sada. Kasper ponov, ajde mala, sigramo. Sigramo žmurke. Vidim, vidim! Šta je bilo, nisam javi. Ja ću ja da vidim. Ne, skoče na mrtu. Čim šta što je mrtu. Života, da vidim tako se drugo nisi bio. Neće se mi sanja. Hajde, utiraj sam pod kulu ove sve. Moram, moram! Juhu, bubri! Nož, bubri! Možda. Ubrik! Noće sam sanjao o klavu slona, prirodi slona. Daaaaaa! Ču da se prosim! Jebote, to sam ja, što sam sve što je. Pali se tu, može li vrata. Šta oni ide putali? Šta sad budu? Šta sad budu? Mene dva puti opet... Milion! Plavo, slona. Žao mi stižem bez zvuka, dajem ću vam revena. Ok. Ok. Kupi ćevape. Nego ćevape. Da li kupim 30 fos? Ne. Ne. Aj guraj tamo u bazu. Idem tako. Guram, guram, ono izduđe moje noge. Aha, sam vam kazao. Sorry. Ovo je, ali opadeš i blana. Stiže, stiže. Stiže mu leći, leći. Nogom u glavu, moj, geri, geri, moj. Skoči iza njega, metni ga vamo na mene, bro. Nisam to te. A sad ga mi tu ubiš, brate. Pa varujem, moj profesionalno varujem. Dolara u kešu i plavu. Vraćaj se ovdje! Iva. Drži reda, bok, šutnije negdje, šta si, ne jezdiš kuda, ajde bre. Ma ne, multi, bacio malo. Što će ga bacio?
Da. Chosen of the sun. Aj, ne znam da on je u pogledu ubijam sad. Seret Kjuš. The sun always rises. Sad, brži, bacaj ulti, bacaj ulti. Što radi? A malo bez mi je bolo odbaciš ulti, ti koji umiri izbaciti. I must not fall. Znači, kule, dečko. Dođam. Samo neko zvoni, ali odmah na zvučnika, čisto se neče ono to... A odmahao sam od zvučnika drugu. A odmahao si od jednog do drugog, jer odmah njega tamo negdje. Gdje nema zvučnika. Na zvučnik. Dolara u kešu i belu smešu. Zanima plavu slona. Čekaj, imam plašu. Opa, da zalijemo ovo. Jel onaj vodonoša, onaj prije neki dan igrao sa mnom podcastom igrao. Ne rebož mi. Doktor, prosim, kako zove? Doktor se sjela, tako nešto. Kao zmaj. Lož, brate, znači ne da ne zna da uhvati, nego da uhvati ne zna. A on je del tabić to stoji, on i, znaš, on vidi, vidio si sam kako ne zna, ono, povlači. I da vidjela on isto tako, kaže on, ja, dečko, kurac mi je del tabić. Lord! Ima se dobro izbrana, samo. Ali promaši mene, zašto ti niše, dečko, brije, pošao, pohodno. Šlapovano i sve. Mrzi me, dragi. Lik igra s Leona, ono našlo, bukvalno sad ja sam pogodio Vein, ne misli da niko Leona, ja pogodim Vein, jednom ona beži, brat, okreće se škuru, vata, znači ne jebeži da su samo da pobedi. Bez veze, brate mili, treba da stoji i da čuva, da je Kerija. Ali neee, ja ću da bežim, ali moj. Čekaj, neću da kupim sada sam gleda, prvo ću. Ajde, umišite nešto, imam 50 gola za kongu. Hvala i godine. Rating 50 gola kod gladijem, pa da. To ću bacim ult tamo dugim, pa da. Sada ću još 20 gola treba. Gde? Oooo! I sad ću ga baci. Penje mi se na pimpek to što se čuje tamo, ajde, možda mi ću gaći se. Podari ga odmah, ne znam. Znaš te stoji, brate, nakon? Prvo na drugom kraju krevetu. Ima šest kraju krevetu, mislim. Tako što mi je to kao krevetu. Pak je krevetu izvredi. Evo, ovo završi montaž dana. Klovim. Hoću double kill. Ona i ja, niko je neko ili da li, a neće. Ja pa nemam guardiju, neće. A mi je hivu kao. Čovječ, no. Sve pare su mi u džepu, vam pusti njegov pasina, jo, a dečko nemoj iz nabaha glavu. To se jebe, to je. Koja sam tim šerčnik, pa... Ljudi, kao što uklava! Ljudi, kao što uklava! Što da ti zim? A pa neće ovo. A ne, ispari mi sekera, brate, ne, sad ću da izginem. Guardian, brate, ništa da ne zira.
Vrati mi dovoljno da ih pobijem sve. Da. Jesam ubio, jesam. Zato što se ja kupio ovaj vrati kad neću ubio. Dobro se, dobro se, nijema, nijema ta tvoja smisao za RFTF, ti razbijaš. Bilo kako se imra, bez... A? Nemam para, kupio sam pantom sad, ono čisto da gažem brže, na, bitan je tak speed, to što nema damage to. Pa kako se čuje ovo? Imam lov, znači ne umeti. Dobra je mala, dobra je mala. Dobra. Ne moj fazan gaču. Pa stani siso, aj kad si siso ostani. Si mudo ostani, nije do kraja, malo do kraja, malo do kraja. E, aj sad, aj sad, aj sad, aj sad. Oću ja. Bitch, please. Fear! Miren! Jebom, koliko si mi ušil, bacio. Kako sam pustio to čeo? Nikad nisi slušao iz. I sad ovaj, šuo, taš neku daču, da neku lik. Da uvali neku da probaš. Jao, pustio, on mi zonio. I da mu ne, ovaj, ljubiš i prodaj neku grafiku njegovu staru, a cooler slomni na njoj. I ovaj, izlazi šuo, i kaže, gdje je slomljeni cooler, znaš,